Ovo ispred mene je jedna voćka koju sam ja kalemio i na jednoj podlozi kalemio sam badem i nektarinu. Sada je cvetala, evo upravo pčelice obleću cvetove, pošto danas nakon duže dana je sunčano vreme i one su izašle iz košnica. Evo ovde možete da vidite cvetovi badema. Oni su bele boje, a ovde su cvetovi nektarine. Ima dosta pčelica na sve strane. Inače, voćka je kalemljena ovde dole nisko. Na pupoljak ovde što je, to je badem. Znači, kalemljeno je 2014. godine na spavajući pupoljak. Koristio sam metodu kalemljenja na čip. A ovo ovde gore što se vidi, to je nektarina. Koristio sam dve plemke nektarina, različite sorte. Međutim, jedna se ova nije primila, a ova ovde se primila i lepo je sraslo. Kalemio sam metodom pod koru. I ovo sve što je izraslo, to je izraslo za jednu godinu. Znači, lepo je izraslo i odmah i cvetalo. Ove godine, ukoliko ne napadne neka bolest, trebalo bi da bude dosta plodova. Znači, pošto ima malo mesta, ja sam počeo da radim više sorti voća na jednoj podlozi ili više vrsta voća. I ovako izgleda jedna moja biljka, to jest voćkica, koja ima badem i nektarinu na istoj voćici.